U Zrenjaninu je na sajtu grada objavljena preliminarna lista dobitnika sredstava za poboljšanje energetske efikasnosti. Koliko zahteva je podneto, to ćemo čuti od naše Jelene Milićević, koja se uživo javlja iz tog grada, iz Zrenjanina. Jelena, pa da čujemo eto, kako je bilo interesovanje Zrenjaninaca za ovaj konkurs. Upravo tako i ove godine sprovodi se projekat poboljšanje energetske efikasnosti u našem gradu, a po čemu se konkurs razlikuje od prethodnih godina, čućemo od našeg sagovornice i evo upravo to je pitanje. Znači, ove godine je pružena mogućnost da se mnogo veći broj korisnika, krajnjih korisnika, obrati za podršku gradu. I mi sa izuzetnim ponosom možemo da kažemo da je ove godine izdvojeno 30 miliona dinara, što je duplo više u odnosu na prethodnu godinu. Znači, 15 miliona od Ministarstva energetike i 15 miliona iz budžeta grada Zrenjanina. Ono što jasno ukazuje na potrebu da treba nastaviti sa ovakvim vidom mera podrške jeste činjenica da i ove godine imamo veći broj prijavljenih u odnosu na ono što su finansijske mogućnosti. I ono što je svakako za pohvalu ove godine je činjenica da imamo jedan objekat za više porodično stanovanje koji će dobiti podršku za fasadu u Zrenjaninu. Za šta je najveća zainteresovanost? Još uvek je najveća zainteresovanost za zamenu stolarije, pa zatim za zamenu kotlova, tako da mi vidimo po tome da zaista građanima treba pružiti podršku u finansijskom smislu, ali i tehničkom, da se takvi radovi sprovedu i unapredi energetska efikasnost objekata naših sugrađana. Da li je odlučeno ko će sve dobiti sredstva? Pa u ovoj godini smo imali 315 prijava i sredstva koja su opredeljena bit će za 225 korisnika. Mi u narednih 10 dana očekujemo potpisivanje ugovora. Spisak znači već postoji, izvođači radova? Izvođači radova su izabrani pre objave poziva za krajnje korisnike i sada je trenutno na sajtu predlog konačne liste sa, kažem, 225 korisnika za finansiranje, gde mi u ovoj nedelji očekujemo da taj predlog uputimo i na gradsko veće. Ono što je činjenica jeste da grad Zrenjanin izdvaja sredstva za energetsku efikasnost i za učešće na evropskim projektima. Tako je, vi ste to sve pratili, znate da je u Zrenjaninu izgrađena prva takozvana pametna zgrada. Isto tako u Zrenjaninu su pre 15 dana postavljeni prvi reciklomati i zaista radimo kako na unapređenju energetske efikasnosti, tako i na očuvanju životne sredine. Verujemo da ćemo ovakav konkurs ponoviti i naredne godine, posebno što je grad Zrenjanin prošle godine spadao u pilot gradove i opštine koje je dobilo podršku od Ministarstva energetike. Kada govorimo o ovom projektu, konkretno kada se očekuje njegova realizacija i završetak? Pa realizaciju očekujemo već od sledećeg meseca na terenu, u zavisnosti od mogućnosti izvođača naših sugrađana koji su podneli prijave. Nadamo se da će i vremenskih, naravno, uslova, da će sama realizacija biti negde u prvom kvartalu naredne godine završena. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Čuli ste, poštovani gledaoci, kako je izgledao ovogodišnji konkurs. Sada čekamo naredni. Studio. Čekamo naredni i Jelena, ti ćeš nam preneti sve informacije o tome kao i sada. Hvala ti mnogo na ovom uključenju.